Mislim da su posle današnjeg objavljivanja presude i najdobronamerniji posmatrači izgubili iluzije o demokratskom kapacitetu kosovskog pravosuđa. Kosovsko pravosuđe jednostavno svakom narednom presudom ubeđuje javnost da nisu u stanju da sprovedu fer postupak. Ovo je bio predmet najočigledniji u mnoštvu sličnih predmeta gde se sudi za ratne zločine bez ikakvih dokaza i gde je očigledna povezanost sa imovinskim sporovima koji su prethodili optužbi za ratne zločine, gde se sudi čoveku koji 20 i više godina na Kosovu živi i niko protiv toga nema ništa, a kada izbije imovinski spor, on biva uhapšen i prijavljen posle 22 godine ćutanja. Prema tome, ovaj predmet i ovakva presuda, naravno to još nije pravnosnažno, ali ovakva presuda uništava nadu svakome ko se nada da će na Kosovu dobiti pravdu i svakome koga čeka suđenje za slične stvari. Mogu samo da ponovim jednu svoju raniju izjavu da ko se pravdi na Kosovu nada, odnosno od kosovskih sudova, ili je vrlo naivan ili je duboko neobavešten.